Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Jedno kratko pitanje za naše intelektualce, profesionalce, profesore, doktore i tako dalje, koji kažu da u redovima Milice Zavetnice i Dveri, odnosno Boška Obradovića, postoje ti državotvorni elementi, da je to, kako oni nazivaju, patriotska opozicija. S obzirom da je patriotska, po znacima navoda za mene, opozicija sada ušla u koaliciju jedne vrste tih sastanaka i svega ostalog sa Milošenkovićem, koga finansira Soros, dakle Fond za otvoreno društvo, a oni su svi proruski. Mislim, šta vam to govori? Ta, ja je zovem pogini koalicija, pošto je Ković govorio pogini, dakle pogini koalicija. Gdje nas vodi? Šta mislite? Mislite da je neko od tih ljudi zaista proruski? Recimo da je sve ovo što sam ja pričao izmišljati. I da su nam uvek Rusi pomagali i da nas nikad nisu izdali, sve tako. Samo razmišljajte, normalno. Da li mislite da je bilo ko od tih ljudi istinski proruski ili da ima vezu? Ne, oni su, znači, konkretno saradnici ovog režima, koji obmanjuju javnost. Tako su svi ti profesionalci Narodne volje i slični. Pokreti, zapravo šta uradili, primili Dragomira Anđelkovića, koji je sve vrijeme bio Vučićev, i evo ga sad Ković, jel tako, koji je Soroše, i on je sada s njima, tako da svi mogu da se prime, jer oni su profesionalci. Mi bez fakulteta, bez doktorata, mi ne možemo. To što njihove predikcije su se pokazale katastrofalnim, to je nešto drugo o čemu treba malo više polemike voditi, jer uspeh je tvoj dokaz, kaže jedna knjiga. Nije bitno sada koja. Ali ono što je bitno, mislim da se pokazuje uspeh tih predviđanja s jedne ili s druge strane. Nije to nikakvo prorokovanje. Dakle, to je na osnovu analitike, na osnovu skupljenih podataka. Ali poenta je da oni prate očigledno samo tu prorusku stranu. Samo čitaju Sputnik i tako neke druge. A ne vide neka druga dešavanja. Ili jednostavno ne prate kanal Nikola Simićević 2. Vama hvala što pratite taj kanal i mi se viđamo u nekom od narednih videa. Ima mnogo toga da se objavi. Hvala vam i prijatno.